Oni su sabotirali čitavu tu operaciju jer je Karadžić tada imao 110 tona dokumenata šta se dešavalo u Bosni. I jedino ste tada mogli da branite Republiku Srpsku. On je jedino tada bio vitalan, elokventan. On je jedino tada imao sva dokumenta pod rukama i mogo je sve institucije, mogo je svim institucijama da naredi, da donesu dokumenta i da se tako Srbija brani. Znači, ovo nije bila odbrana Radovana Karadžića. Ovo je bila odbrana u suštini zločina koji se desili na tim teritorijama da budu otkriveni. I tako su zločinci prikrili zločin. Ista stvar je bila s Ratkom Mladićem, koji je imao blizu 200 tona dokumenta. Znači, sve institucije u to vreme su im dale mogle su da im daju dokumenta, da oni pokriju šta se dešavalo realno na terenu. Znači, da li se radilo o Hrvatskoj i Bosni i time da se zatvori kamp. Nikome tad nije odgovaralo. Oni su, do 1998. godine sam ja pratio Radovana Karadžića. Znao sam i gde se kreće i šta radi i nikad ga u životu nisam vidio. Znači, napravio sam jednu takvu operaciju. Treća operacija je da sam meseca februara 1996. godine doneo 108 miliona dolara Srbiji, prodajem oružanja Zairu i učestvujući u ratu da zaustavim građanski rat između Zaira, Ruande, Angole, Centralne Afrike i svih zemalja okruženja. Taj novac je trebao da posluži upravo da bi se kupili sistemi za prisluškivanje, odnosno da i dan danas ne može neko da vas prisluškuje gde hoće i kad hoće sa ovim običnim mobilnim telefonima, satelitskim telefonima ili bilo kojim drugim vezama. I da kupimo radare koji bi obezbeđivali granicu. Znači, s tim novcem smo trebali da kupimo uređaj da nikad ne bude rata na Kosovu. Znači, da obezbedimo teritoriju, da ne može Albanci da komuniciraju između sebe, odnosno sa Albanijom, Makedonijom i drugim delovima na svetu, gde smo mogli da imamo sve te informacije. Znači, to je druga stvar. Treća stvar je 4. aprila 1998. godine sam ukrao tajne planove za bombardovanje Srbije i doneo ih i predao ih Srbiji 10. aprila 1998. godine u ambasadi u Parizu. 21. maja sam predao službi državne bezbednosti. 23. maja sam predao Vojsci Jugoslavije. 25. maja sam predao Ministarstvu inostranih poslova. Znači, ovde u Beogradu. I oni su sve te činjenice prikrili Miloševiću. I da vam ne pričam da sam na Kosovu ukrao sve kodove i tajne planove Albanaca civila, Albanaca vojnika i NATO pakta gde su trebali da gađu naše jedinice na tom delu. Ja sam bio jedini čovjek koji imao satelitski telefon i imao direktnu komunikaciju sa svim delovima sveta, odnosno do mene su dolazile sve informacije od mojih obaveštajaca i ja sam to prosleđivao organima bezbednosti na Kosovu. To možete vidjeti na mom suđenju. Moj proces je napravljen, 10 godina su prikrivali prijavu upravo da bi povezali zločine iz Vukovara, Srebrenice, odnosno leševe koje su dovezli na Batajnicu. Glavni organizatori ovih zločina, znači glavni organizatori ovih zločina su upravo bili šefovi kontraobaveštene službe nekadašnji Aleksandar Vasiljević, odnosno Geza Farkaš, Jovica Stanišić, Rade Marković i da ne idem dalje. Znači stvarno da ne idem dalje. Ti ljudi su sramotili čast vojske, policije. Vi morate da znate da svi časni ljudi koji su nosili uniformu, koji su se borili na ovim teritorijama, pa da niko nije išao sa idejom da napravi masakr. Vi u svakom ratu imate 1% ludaka koji će napraviti ratne zločine i to svuda postoji. Ali se nikad nije desilo da neko otkopava i prekopava 10 puta zločine. Da jedan klošar, ko što je Karleuša, gazi po tim leševima i ih donosi po Srbiji. Da ubije Dušana Spasovića i Mileta Lukovića da ništa ne znamo o atentatu. Nikad se u životu nije desilo da predam snajpersku pušku telohranitelju Slobodana Miloševića, Nenadu Batočinu i Draganu Leštriću, da on bude ubijen. Da se municija pravi u prvom partizanu, ja sam odneo kalupe inženjerima. Da to bude jedina fabrika koja pravi municiju. I da niko ne reaguje na jednu takvu činjenicu. Da svi moji advokati prikrivaju 10 godina činjenice oko mog predmeta. Da moj predmet bude zabranjen za razgledanje 10 godina. Da i dan danas 62 sudija učestvuju u mom procesu. Da me Hag izbaci 4 puta. Da sud za ratne zločine manipuliše sve moje izjave. I da niko ne želi da ovaj proces javno prikaže narodu, da može ispred kamera da bude prikazano do koje mere su naše društvene zajednice, znači ja pričam o društvenim zajednicama Evrope, kriminalizovane i da danas vi nemate zemlju koja nije kriminalizovana i gdje ne vlada kriminal terora države. Samo da pojasnimo gledalcima o čemu je reč. Reč je o suđenju za akciju Pauk. Tako, vi ste prvo optuženi i prošle godine je krenulo stvar iz početka. Ponovo se sudi, dakle, od utvrđivanja dokaza i tako dalje. Posle koliko godina? 2000. godina oslobođeni. Ne, 1999. godine ja sam bio osuđen ne za atentat nad Slobodanom Miloševićem, nego za pokušaj iznude 20.000 nemačkih maraka, da sam francuski špijun i da sam podstrekan ubistvo 2 Albanca koja su bila pritvorenici u jednoj zatvorskoj jedinici.
Sve sam dokazao milion puta i doneo dokumenta da se sudi o tome nama. Znači prvo meni. Odrekao sam se francuskog pasoša. Odrekao se belgijskog pasoša. I tražim da budem suđen sa srpskim pasošom. Znači ja sam jedini Srbin koji veruje, odnosno Evropljanin, koji veruje srpskom pravosuđu. I smatram da nevinog ne mogu da me osude. Ja sam došao na ovo suđenje upravo da bi prave zlikovce osudio. A ja verovatno meni ruke nisu čiste. Ja nisam ispravan čovjek. Ja 29 godina nosim pušku i bavio sam se čudnim stvarima u životu. Znači ja nisam mogu da budem ispravan čovjek. Ja ću verovatno... Da li može čovjek hoće da bude ispravan? Ne može da bude ispravan. Ne, ja i ne tražim ispravnost u svemu ovom. Ja hoću da povučem i da dam primjer ljudima koji imaju neke tajne, a učinili su nešto što su učinili u životu. Da je to mnogo manje bitnije, da će svaki sud da im izađe u njihovom pravcu, da će im pomoći, da ne dobiju velike zatvorske kazne, ako budu obelodanili istinu da ovaj narod možda spasimo upravo prave istine. Jer ovo nije zločin mog naroda. Da je ovo zločin mog naroda, ja bih rekao da je zločin mog naroda. Pojedinaca. Ovo ne pojedinaca. Pojedinaca tipa Aleksandra Vasiljevića, Geze Farkaša, Pavkovića, Perišića, ljudi koji imaju ime i prezime. Da, ali Ramuša Radinaja, doktora da, imaju, ali oni su to radili za treće ličnosti iz trećeg sveta. To nema nikakve veze sa našim teritorijama. Vesna Bosanac je radila za Bernard Kušnera. Ramuš Radinaj radi za Bernard Kušnera. Ja sam prvi dao Karli Del Ponte dece koja su oteta da bi se njihovi organi izvadili. Znači ovdje se radi o nečemu sasvim drugom. Nama stavljaju povez na oči da mi ne vidimo da su svi ti ljudi sa Kosova, Bosne, Hrvatske, sa osovinom iz Beograda, radili za iste ljude s polja. To je strašno velika razlika. Ali nikad Francuska u životu nije rekla Jugoslave Petrušiću treba da napravi zločin u Srebrenici. Ja to znam. Nikada Amerika to nije rekla. Nego su ljudi koji su radili u tajnim službama, kao što je William Walker, kao što je George Tenet, George Dole, u Francuskoj Philippe Rondo, Raymond Nart, radi svog privatnog interesa sa generalima kao što je Morillon, Janvier ili mnogi drugi, napravio da bi kasnije mogao da profitira svojoj zemlji, predstavio to da su to počinili nekontrolisane bande. Jer nemojte samo da me ubedite da jedan general kao što je Aleksandar Vasiljević i Jovica Stanišić ne znaju šta će se desiti ako naprave jednu paravojnu jedinicu kao što je Arkan. Dušan Sil, uopšte je nebitno kako se zove. Pa šta, da nisu ti momci krivi? Da nije kriv jedan Legija, da nije kriv jedan Arkan, a ne jedan general koji je to stvorio i kome je dužan za to čini. Vi danas hoćete da kažete da ovi klošari koji ispituju ljude, svuda, uopšte je nebitna više zemlja, hoće da uhvate jednog čoveka ko što je Legija, da on odgovara za ubistvo Đinđića. Šta, da nije Legija isključio sve sisteme da nema kamera? Da nije jedan Dušan Spasojević i Milan Vuković koji ne znaju dalje da dobace od jedne automatske puške, da nisu oni sve to organizovali? Hoće neko da me ubedi da bilo koja afera prenošenja leševa sa Kosova, ubistvo u Srebrenici, ubistvo u Vukovaru civila, odnosno bilo, kad kažem civila ili vojnika, uopšte nebitno šta se desilo, ili Hrvata koji su učinili prema Srbima, da to nije organizovana manipulacija bolesnih umova kao što je Soros, Rockefeller, Rothschild, odnosno nevladine organizacije koje to pokrivaju i koje se danas služe time. Ja sam najbolji primjer i dokaz svega toga. Jer imam konkretne dokaze i mogu da povežem to. Upravo je tako. Rekli i vi imate nekoliko kofera punih dokaza. 450 kila. 400 i nešto kila, naravno. Ali naša emisija traje na samo pola sata. Ja ne mogu da vam ne postavim dva pitanja koje su, dok smo se pripremili za ovaj razgovor, mene zaintrigirala. Tvrdite da je Bin Laden mrtav. Ja ne tvrdim, ja sam to napisao 2007. godine. Bin Laden je ubijen 2003. godine nalazeći se u zamrzivaču kod Amerikanaca sa Mula Omarom. Znači, Mula Omar, to je bio u to vreme predsjednik Afganistana, njegova ćerka je žena Bin Ladena, 7. žena Bin Ladena, s njome ima 3 dece, znam gde je ta žena, znam gde su deca i znam da je Bin Laden mrtav. Da li ste imali prilike dok je bio u Zagrebu, dok je išao ovim prostorima da se svetim da snimim? Ne, ja sam radio jednu operaciju što možete da vidite kroz dokumente, daću vam i CD o tome. 12. februara 1996. godine moj šef iz francuske tajne službe je trebao u Otavi da uzme Bin Ladena, a ja sam iz Srbije poveo jednu prostitutku koja je pričala perfektno albanski, koja je bila kupljena od francuske tajne službe i dobila dokument upravo da odvedemo na rusku teritoriju i da uništimo Bin Ladena. Znači 12. februara 1996. godine američka tajna služba nam je sklonila Bin Ladena. To je bio rat između Francuske i Amerike u to vreme. Znači ja učestvovao direktno u toj operaciji. Šef francuske tajne službe u to vreme koji je nameštao čitavu tu operaciju zvao se Philippe Rondo, a čovek koji je radio to sa mnom bio je Patrick Faure. Znači, kad kažem Patrick Faure, bilo je drugi. To je jedan od ljudi. A ja sam trebao da preuzmem Bin Ladena sa tom devojkom i ta devojka je iz Beograda došla u Pariz, dobila $40.000, dobila je francuske papire i imala zadatak da sa mnom pođe i Bin Ladenom do Rusije. Ljudi poput vas moraju na osnovu onoga što su naučili u prošlosti da malo razmišljaju i o budućnosti.
Jedna stvar koja mene uplašila, da budem iskren, je najava da je moguć rat u Evropi 2013. godine. Na osnovu čega? Ja bi to objasnio ovako drugačije. Da li vi mislite da ova ekonomija i ovo što se radi možda se zaustavi? Evropskoj uniji ne odgovara rat, ni Americi, ali odgovara Rusiji, Indiji i Kini. Rusija zato i uzima sve naše derivate. Sve što se tiče goriva, energije, gasa, ako vam to uzmu i izbiju iz ruku, dovoljno da vam svake godine podignu to 15%. Što oni rade? Znači oni sad da hoće 20% nam podignu, mi smo mrtvi. Ali ne ovdje, ja ne pričam o Srbiji. Ja pričam o Evropi, o Balkanu. I oni to rade konstantno. Znači oni konstantno to rade. Sve ove priče da će doći do utopljavanja i svega, to je čista prevara, isto kao što je prevara svinjski grip. To su najveće pljačke ovog sveta koje postoje. Jer je potrebno ovim drugim ljudima u Evropi danas da opstanu. I tim parama oni pokrivaju ove druge sisteme da bi ovo funkcionisalo, ovaj globalizam. Znači sve te prevare, Rusi to dobro znaju. I onda izazivaju sukobe kao što je sukob sa Iranom, izazivaju sukobe kao što je sukob sa nama ovde, odnosno u Evropskoj uniji. Znači, Rusija sutra možda dođe i da zaposli sve Srbe. Kad kažem Rusija, Evropska unija, Amerika, ali nikome ne odgovara da ljudi ovde rade. Njima narod više nije potreban. Oni su narod izbrisali. Njima su potrebni svinjski gripovi, njima je potrebno da stave broj jednoj kravi, kozi, ovci, šta ja znam, bilo kojoj životinji. Njima ljudi više ne trebaju. Njima trebaju klinci koje će oni da modifikuju, genetski. Šta god im kažu da oni trče ko ovce, šta god urade da to bude bravo, najlepše. Njima će idoli biti tasovci, njima će idoli biti neki nebulozni bolesnici koji će u trenutku istine da pričaju sve i svašta. Njima će idoli biti Farma, Veliki brat. Njima će idoli biti svaka negativna stvar, ja sam vam rekao. Ljudima je potrebno da svoju nemaštinu izbace kroz nešto. Mora da se dokazuju nečem. Onda mora da im date šangarepu. Znači, kroz tu šangarepu oni mora da se identifikuju negdje. To se danas dešava. Danas više nema sporta, nema ničega. Niko ni u šta ne želi da ulaže. Svi lažu. I danas ne možete da kažete ova partija je dobra, a ova nije. Jer su oni svi u sistemu. Od 1990. godine do, ja bih to ovako rekao, prirodi je trebalo 10 miliona godina da napravi od majmuna čoveka. Oni su uspeli za 20 godina u Evropi da naprave od čoveka majmuna. Viktor, ne znam da li slažete sa mnom, nisam opterećen nekim velikim zaverama, ali gotovo sam siguran da osim naših kamermana koji snima ovaj razgovor, još neko ili gleda ili snima. Prate vas i oni koji su za vas i oni koji su protiv vas upravo zbog vaših dokumenta. Da li se ponekad bojite? Ja sam odavno raskrstio sa činjenicom, ja sam mrtav čovjek već svih ovih 29 godina što živim. Znači sve ovo što živim, ja živim iz ideologije. Za mene ne postoji više smrt.